Pre dva dana uhapšene su četiri osobe, odnosno četiri mladića iz Priboja, zbog izazivanja nacionalne i verske mržnje, što nije prvi incident te vrste u tom gradu zbog sličnih razloga. Reč je o pevanju nacionalističkih pesama. Pre nekoliko dana, ko zna koji put, razbijen je izlog Pride infocentra u Beogradu. U oba slučaja, ova među prvima, u drugom slučaju i otprilike jedina državna institucija koja je javno reagovala, je poverenica za ravnopravnost. Na kraju prošle godine rečeno je da i dalje u mnogim sredinama, ali na takozvanom domaćem internetu ili u sportu, je i dalje prisutna diskriminacija prema ženama. Da li smo na početku ove 2024. u nečemu bar ravnopravnije društvo nego recimo pre 7-8 godina i za koga ravnopravnije? O tome večeras u Dnevniku govori upravo poverenica za ravnopravnost Brankica Janković. Dobro večer, gospođo Janković. Dobro večer. Hvala vam što ste ovde. Pa da malo sumiramo, onda pođemo od ovog što je poslednje. Pomenuli smo ovaj incident u Priboju. Vi ste, bio je neradan dan, ako mi se čini, reagovali iz vaše kancelarije, što je za državnu instituciju samo po sebi neobično, ali je svakako vaš posao, i osudili pevanje pesama za Božić, za ono ko ne zna da kažemo, gde se u nekim stihovima poziva na paljenje džamija i tako dalje. S obzirom na reč o Priboju, gde je za upevanja pesama pre par godina takođe bio još veći incident, gde su pripadnici policije bili u pitanju, išao i predsednik Vučić dole da govori kako to ne treba raditi. Da li vas ovako nešto čudi i da li primećujete pomak i kakav pozitivan u odnosu na to kako se reagovalo onda? Vi ste morali opet da reagujete, policija nekog da hapsi. Pre svega, vrlo je važno da se reaguje i da svi radimo ono za što smo odgovorni i da reagujemo u skladu sa našim ovlašćenjima, ali da to ne bude samo reakcija i da ne bude upravo ono svako čudo tri dana i da bude trasla se gora, rodio se miš, već da te reakcije imaju i svoj epilog. I u tom smislu je vrlo važno što imamo reakciju policije, a naravno da nije važno da li je to sada, vama hvala na pohvali, ali mi zaista ne gledamo da li je radni dan ili nije. I kada je bio taj prvi incident koji je poznat javnosti, koji se odnosio na policijske službenike, što me više zabrinulo od ovih mladih ljudi, jer se radilo o pripadnicima policije, i tada smo takođe izdali upozorenje da je neophodno da se takođe preduzmu hitne mere, i onda je to naišlo na osudu opet šire. Javnosti vi ste pomenuli, naravno i neki od njih, i odlazak predsednika, ali naravno i mešihat islamske zajednice, jer je to ono što je za veliku brigu kada se radi o multinacionalnom, multietničkoj sredini kao što je Priboj, ako imate tako jedan narativ koji, ako ne sprečimo, može da dovede do mnogo većih problema i onih o kojima ne sanjamo, jer je diskriminacija mnogo opasnija društvena pojava. Naravno, ja negde verujem da, volela bih zaista da je tako, da se ovde radi o mladićima, mislim da su neki od njih i maloletni, koji još nisu ni svesni. Da, sam vidjela, ali niko nije stariji od 22 godine, na primjer. Da, niko nije. Ja mislim da oni zapravo nisu ni svesni šta su uradili, koliko je to opasno, i da su te pesme koje pevaju vrlo opasne i da mogu da dovode do mnogo većih problema. I tu nema dileme da se radi o tome da je to zabranjeno našim zakonom o zabrani diskriminacije, kao i mnogi drugi govori kakve mi imamo prilike da čujemo u našem javnom životu. A kako vidite to da oni nisu ni svesni? To je u malom gradu gde se sve zna. U istom tom mestu, pre dve godine, pripadnici policije su pevali takve pesme, izlazili napolje i tako to. Bošnjačko stanovništvo i verska zajednica je reagovala, otišao je predsednik. I to je završilo na nekom sudu, ali to i dalje traje. Niko nije snosio posledice za to do sada. Mislim da je tada se završilo, pre svega bio je disciplinski postupak u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova, a koliko imam informaciju, jer mi nismo vodili postupak, tu se radi o mnogo većoj povredi nego što je zakon o zabrani diskriminacije. Mi nismo ni dobili, niti bismo mogli, naravno, sada da mi da dobijemo pritužbu po tom pitanju, jer su reagovali nadležni državni organi. Ne znam u kojoj je fazi, ali svakako mislim da mi moramo da imamo epilog. To je ono što je zapravo vaše glavno pitanje. Imamo epilog svakog reagovanja. Da li ljudi vide tamo, mladi posebno, koji ne moraju još da znaju da li je nešto kažnjivo, da vide da recimo ovo što je bilo, kažnjivo je i ovi su kažnjeni. To je važno. To je jako važno da ti mladi, ja mislim da bi bilo vrlo važno da imamo poruku za sve mlade ljude, da ovo bude opomena, da nam se stvari ne ponavljaju i da imamo uvek na kraju
informaciju o tome šta se u svakom pojedinačnom slučaju desilo. Ne samo u ovim slučajima. Ajde da pređemo na drugi. Da ne bismo stvorili društvo u kome postoji nepravda, ili ja to volim da kažem selektivna pravda, ali to onda nije pravda, i da to ne bi dovodilo do daljeg podrivanja onoga što vi vidite da tinja ispod našeg društvenog tkiva i što ja vidim kao naš najveći problem. Ali bih volila također, rekli ste, pomenuli ste i Info Pride Center. Upravo to. Volila bih da vam kažem da mislim da je jako važno da mi ipak imamo reakcije na naše upozorenja i da pojasnim, ako mi dozvoljavate za vaše gledalce, da smo mi ovlašćeni kao državni organ da upozoravamo na tipične, teške i česte slučajeve diskriminacije. Mi smo našli neki balans u kome je vrlo teško, to je upravo ono što sam ja rekla, naći kada treba upozoriti javnost, jer bismo mi realno imali prilike malte ne svake nedelje, ako ne i češće, ali upravo da upozorimo na ono što smatramo da je drastično, pa smo upravo na taj način i selektovali slučajeve. I bilo je, recimo, upravo sam tala kaže, evo sad ćete se, evo, samo ću da prošlu godinu 2-3 slučaje da podsjetim, zato što imali ste slučaj kada mi upozorimo, mislim da je to svetsko prvenstvo u Kairu. Sad ćete se, na primjer, vrlo mizogine, seksističke izjave sportskog komentatora Radeta Bogdanovića kada komentariše žene. Imamo izjavu, imamo recimo iza toga izvinjenje gospodina Mamedovića. Imamo izvinjenje gospodina Martinovića, ministra za državnu upravu i lokalnu samoupravu, ako se sećate uvreda koje su upućene ljudima koji nemaju decu. Pravljenje razlike imamo. Recimo izvinjenje. Imamo izvinjenje gospodina Miloša Jovanovića nakon vrlo neprimerene izjave prema vašoj koleginici sa N1 jednom apsolutno neprimereno poređenju. Zašto ovo govorim? Zato što smatram da je vrlo važno da postoji stid, jer osnova delovanja i ovog upozorenja jeste upravo u domenu i edukacije i etike i morala da mi ukazujemo u društvu šta nije u redu. Po tom smislu, mislim da je jako važno da imamo ozbiljne i odgovorne ljude kojima nije problem da se izvinu, pošto vi vrlo dobro znate koliko na političkoj sceni ljudima jako teško, kao da će se ne znam šta desiti ako se izvinu, pošto imate slučajeve gde ćete se gradonačelnika Šapića koji se ne izvinjava, ili je to neko nemušto izvinjenje. Ja nisam mislio ili hteo, ili ne znam, Dragoslava Bokana, ako se sećate one dramatične uvrede upućene Mariniki Tepić na osnovu nacionalne pripadnosti rumunskoj nacionalnoj manjini, da ne stiže izvinjenje. Zato mislim da su svi slučajevi koje navedemo i da vidite da postoji reakcija. Kada policija reaguje efikasno i kada to na kraju dobije epilog u okviru pravosudnog sistema, što se ne dešava uvek, kao i kada vidite ove ljude koji shvate, mi smo pogrešili. I izvinjavamo se zbog toga, recimo taj slučaj. Ne samo izvinjenja u slučaju gospodina Miloša Jovanovića, nego iza toga ja moram da priznam da je to jedan, u praćenju političke ove kampanje, da mi je to bio jedan čak od najboljih političkih programa koji su u vezi sa diskriminacijom žena i odnosom prema ženama. A koliko se reakcija i izvinjenje ili nešto stiže da se udovolji javnom mnjenju i većinskom mišljenju? Naprimer, gospodin Rade Bogdanović šta kaže ili to, pa svi mi, svaki drugi imamo ćerke i tako to, pa mora neko da se izvini i tako dalje. Ali kad se ovaj Pride Info Centar razbije izlog po ko zna koji put, cepa im se zastava i tako dalje, vi reagujete, vam je to posao. Reaguju ljudska prava. S kamere to uvek snima, oni imaju tamo kamere, to ide društvenim mrežama. Postoji ta poruka da te, gde je gospodin Šapić tu? Ili neko drugi? Možda policija dođe nešto zapiše po dužnosti. Iza toga mi moramo... Jel neko nekad odgovarao? Ispada, ovo sme, ovo može, jer većinsko javno mnjenje prema LGBT pokazuje, ma razbijaj, to je dozvoljeno. Jel ima poruke da nije dozvoljeno? Niko ne čini dobro svojoj državi ni svojim građanima ako povlađuje većinsko mišljenju i reaguje, a to političari, saglasan sam sa vama, često rade. Znači, izgovore ono što se... Iako je nezakonito. To je nezakonito. Kakve veze ima, da li je to, evo, dobro ste mi dali onako šlagvort, da li je ovde Pride Info Centar ili je Centar za zbrinjavanje starijih, recimo prema kojima ne postoji taj jedan, mada, naravno, je i džizam je u posljednje vrijeme u porastu, tako kažu i ove godine, recimo, starosno doba i zdravstveno stanje, izvinite, prošle godine, prvi po osnovu, prvi po osnovu. U pitanju je legitimna, obična kancelarija. Ne postoji razlog da vi uništavate imovinu, bilo čiju imovinu, zbog toga što se vi ne slažete, smatrate da su nam prava, ljudska prava LGBT zajednice nametnuta, ne znam od koga kod nas, mi uvek sve nam neko nešto nameće i mi nismo u stanju da rešavamo sami naše probleme, nego kao da će taj identitet proći i to su neki drugi građani. Pa samo zamislite da ste vi na tom mestu i da niko ne reaguje kada se vi nađete u toj situaciji.
situaciji, jer ta ravnodušnost koju ljudi često osjećaju kada oni nisu ugroženi ili njihova grupa, nas upravo vodi do jednog nesolidarnosti, do jednog posle beznaća u kome se svi osjećamo sami, zato što u tom trenutku nema ko da nas zaštiti. I mi zbog toga zaista ne smemo da dozvolimo da institucije ne rade svoj posao, već da nađemo način kako svi moramo da reagujemo u skladu sa svojim ovlašćenjima, ali baš upravo u okviru tih ovlašćenja, jer jake institucije, mislim da su jake institucije ono što čini to društvo stabilnim. To pričamo svaki dan. Pa, ja sam vama, vi ste to shvatili kao kompliment, ali je to nije bio. Ja primam i kritike, molim vas, jesmo i mi grešili. Jedina državna institucija koja uglavnom ne radi svoj posao, koja radi svoj posao, još gradi, čak i ne radi dan, pa mi je privuklo pažnju. Zato sam rekao, jel odskačete. Sada oko imamo još par minuta vremena. Vi ste od 2015. poverenice za ravnopravnost. To je dosta jedan period, 8 godina, dva politička, ona standardna mandata, baš i 5, znam, godina. Što se nas u medijima tiče, stanje sve gore, 2015. do sada, ali što se tiče vaše oblasti ravnopravnosti, neke stvari znamo da su bolje, neke nisu, neke očekujete. Kako biste sumirali šta je bolje, šta sada gori, šta se evidentno popravilo, šta još čekate i radite na tome? Iako mnoge stvari kod vas u medijima zaista nisu u redu, ne mislim kod vas, nego mnogo toga, naravno, mislim na medijskoj sceni. Vi ste naši zaista pravi saveznici jer smo mnoge stvari uspeli da promenimo upravo zahvaljujući medijima. Pa sve ove neke koje sam sad pomenula primere su upravo doveli zbog pritiska javnosti. Upravo zbog toga što smo zahvaljujući vama bili u prilici da ukažemo šta to nije u redu, pa smo zajedno nekada i iznudili promenu ponašanja kod određenih političkih aktera. Navešću samo 3, 4, 5 stvari koje su bolje. Evo, samo za prošlu godinu. Pošto ako bi mi sad nabrali od 2015. ja stvarno moram da kažem da kada se radi o unapređenju ravnopravnosti mnogih društvenih grupa je urađeno mnogo toga. Recimo, samo prošle godine smo imali sistemsku promenu Zakona o planiranju i izgradnji koji je u značajnoj meri unapredio položaj građana sa invaliditetom koji sada, za razliku od prethodnog perioda kada su morali u izvođenju radova da priđu svojim stanovima, morate imati i saglasnosti svih suvlasnika, sada je dovoljna odluka stambene zajednice. To je značajno unapređenje. Izmenjen je zakon o finansijskoj podršci porodici sa decom koji je u potpunosti izjednačio položaj žena koje su zaposlene kod poslodavca i žena preduzetnica. Sećate se da je to bila jedna velika tema. Mi smo bili podneli inicijativu za ocenu ustavnosti. Ideja odredbi jeste proglašen neustavnim. Odnosio se i na položaj žena preduzetnica jer su i one bile drugačije tretirane. Moram da naglasim, ja uvek volim da kažem, ništa nije samo počelo od nas jer i to je časno izgovoriti. Inicijativu su podneli mame su zakon gospođa Tatjana Macura i 31 narodni poslanik. Izmenjen je pravilnik o porezu na dodatu vrednost i oslobođeni su poreza pružaoci usluga socijalne zaštite. To je mnogo važno. Znate koliko broja građana se to tiče? E sad je na lokalnim samoupravama da nađu, da podstaknu kako će da unapredi, kako će da prošire taj opseg usluga, da ne bi ostajali mnogi, pre svega naši sugrađani kojima je potrebna podrška. Stari, deca, deca sa invaliditetom, osobe sa invaliditetom, ljudi koji bole od različitih bolesti, da im bude pružena ta vrsta podrške. Uputili smo također preporuku gradu Beogradu koja je ispoštovana u pogledu izjednačavanja dece koja se nalaze u državnim privatnim vrtićima, da sada nemam vremena da elaboriram. Znači, imamo danas mnogo više pedagoških asistenata, romskih medijatora, dakle govorimo o položaju romske zajednice koja je među najsiromašnijima, ali i dalje imamo probleme kada se radi o ličnim pratiocima. I prošle godine najveći broj pritužbi je stigao zbog diskriminacije po osnovu starosnog doba i odnosi se na decu u obrazovanju. Dakle, i dalje imamo prilično veliki broj problema i mnoge usluge i zapravo usluge podrške deci nisu omogućene jer lokalne samouprave ne pružaju u istoj meri i obimu i neke čak nisu ni svesne da su one za to odgovorne i lokalne samouprave moraju preuzeti za to odgovornost. Ono što bi voljeli da se desi u sljedećoj godini je izmena krivičnog zakonika. Vi znate da je značajno unapređeno 2015. sistem zaštite od nasilja, ali to zvuči prestrašno. Ako smo mi samo prošle godine imali 28 ubijenih žena, mi smo podneli inicijativu za izmenu krivičnog zakonika koji se odnosi i na uvođenje krivičnog dela osvetničke pornografije i za izmenu
dela koji se odnosi na definiciju silovanja, ali i za izmenu zakona o izvršenju krivičnih sankcija koji se odnosi na to da se žrtva obavezno obaveštava o tome da je počinilac završio kaznu izdržavanja zatvora ili da je pobegao. Takođe, bilo bi važno da se izradi sistemski dugoročni plan za otklanjanje svih barijera, jer mi gde god se okrenemo, bez obzira na te velike pomake, i dalje vidimo barijere, kada je u pitanju besplatni udžbenici za celu Srbiju. To je naša inicijativa, ako se sećate, od ove godine, zato što mislim da nije u redu da to bude samo u Beogradu, pogotovo što je Beograd u krajnjem slučaju najrazvijeniji i najbogatiji, jer mi imamo ozbiljan problem sa društvenim nejednakostima i u tom smislu verujemo da će vlada imati dovoljno vremena da se pripremi za iduću godinu, jer mi ne treba da dozvolimo da sve ovde najbolje u Beogradu, a da zapostavimo sve naše stanovnike, posebno onime u najsiromašnijim delovima zemlje. I uputili smo inicijativu za oslobađanje ili smanjenje poreza za higijenske proizvode, odnosi se na menstrualno siromaštvo, koje takođe pogađa veliki broj žena, i za obezbeđenje više kontraceptivnih sredstava od strane RFZO-a, to je prelaska sa liste A1 na listu A. I poslednje je takođe zakon o presađivanju organa, odnosi se na takođe, ja uvek moram da pomenem one naše građane koji su najugroženije, smo mi institucije koja je to nadležna, i verujem da ćemo naići u sledećoj vladi na razumevanje, da će oni na pravi način razumeti i krenuti da ostvaruju određene položaje. Hvala vam mnogo, nažalost vreme nam je ograničeno. Ja iskreno želim, nek se polovina u kratkom roku ostvari od toga što ste predložili, biće svima nama mnogo bolje. Hvala vam mnogo. Hvala vama što pratite. Za Dnevnik je govorila poverenica za zaštitu ravnopravnosti Brankica Janković.